Na pozajemnom odjeljenju za odrasle na Narodne biblioteke Pirot dve prostorije opremljene su novim policama za knjige, pri čemu je proširen kapacitet prostora. Mi smo kompletno renoviranje završili u celoj biblioteci i u domu vojske. To su zadnje police koje su, znači sada su naše knjige smeštene kompletno u novim policama. Biblioteka zbog ovog renoviranja nije radila 4 dana prošle nedelje. Inače, deo knjižnog fonda koji je bio na ovim policama bit će vraćen, ali sada trenutno nije dostupan čitaocima, a ostatak fonda je dostupan i biblioteka radi, da kažemo, uslovno rečeno normalno. Radove finansiraju i sopstvenih sredstava planiranih za ovu godinu. Vrednost radova kompletnih polica i ovih ovde 306.000 dinara, a ukupna vrednost polica na odeljenju naučnom i renovirana jedna kancelarija u domu vojske, 590.000 dinara. Prema rečima Jovana Dinčića, šefa matične službe Narodne biblioteke Pirot, u planu je i adaptacija kompletnog prostora u domu vojske. Idejno rešenje je urađeno. Sada treba da se radi tender za glavni projekat i posle kada se izabere opet tender za izvođače, i to će potrebati malo duže, ali će biti kompletno renoviranje doma vojske i ovaj deo će biti preseljen u domu vojske jer je biblioteka, što se tiče kod delitbe, da je uslovno rečeno, da kažem, dobila ceo taj prvi sprat na raspolaganju od vlasnika, odnosno od grada Pirota. Narodna biblioteka Pirot organizovaće nekoliko književnih večeri tokom trajanja Pirotskog kulturnog leta u julu i avgustu.